sam je? Moram da zove na svog brata. Gdje si, brat? Gdje si, brate? Moram da ga nađem. Čekaj, šta je ovo? Ovo mora da bude njegov kuć. Ajde. Brate. Čekaj, kako se zove? Ja nisam moj brat. Ja sam čarobnjak iz velike dubine ovog sveta. Ja znam sve što ti treba. Koga tražiš i ko je taj tvoj brat? Pa, znači mog brata, ali ko si ti? Nisi to rekao. Ja sam čarobnjak Mile. Ko bi to trebao nam bude tvoj brat i kako se zove? Zovem se Pet. A kako izgleda? Izgleda kao... Nosi... Vidio sam ga. Prošao ovdje pored moje kuće i donao se uga buga dok je begao od velikih i masnih zombija. Mislim da znam. Krenuo je u mojoj direkciji gdje moja glava ide. Tako da bolje bi bilo požuriš pre nego što ga ubiju. U ovom čestu možeš naći tvoj sword koji možeš iskoristiti da ubiješ sve monstrime što su pokušali da ubiju tvojeg brata. Požuri pre nego što je kasno. Trči!